Bravo. Bravo. Dođi Filip. Žordi. Ajde, da čujem u ime svih ovih. Evo te sad, ajde. A sad, da, pa sad je najinteresantnije. Ajde, ajde. Sad je najbolje. Čestite, mnogo teško. Znamo da je uvek ovde teško. Hvala, hvala na čestitkama. Težak teren pre svega. Loši uslovi za igru. Izigli smo se iznad svega i uspeli smo upišati novo 3 boda koje su nam veoma važna u nastavku borbe za prvo mesto. Očekujem da ćemo nastaviti ovaj niz. Vezali smo 7-8 pobjeda, ovo nam je tek prvi primljeni gol u zadnjih 7-8 kola. I nadam se da ćemo uspjeti da ostvarimo cilj, a to je da se vratimo gde nam je mesto u prvu ligu Srbije. Čestite, momci. Samo napred. Bože, se umori. Ajde, Božo. Evo ga, Božo.